Zbog znatnog pada temperature koji meteorolozi najavljuju u nedelju, direktor javnog preduzeća Gradska toplana Bratislav Ćirić ističe da postoji mogućnost da grejna sezona počne ranije toplim probama kako bi stanovi korisnika daljinskog grejanja bili topli. Mi smo svakako spremni, kao što sam i ranije govorio, mi imamo i neku obavezu od 1. oktobra da budemo u nekoj pripravnosti, naravno mi smo tu obavezu izvršili, naš sistem je potpuno spreman, već par dana radi sistem za zagrevanje mazuta, instalacije se pune, ja očekujem, gledajući svi pratimo u toplani vremensku prognozu i postoje neke indicije da će u nedelju se najavljuje baš onako znatan pad temperature, mi ćemo to pratiti i eventualno reagovati. Ono što mi imamo obavezu, to je da počnemo sa nekim toplim probama, s obzirom da je situacija takva, pokušat ćemo da spojimo dobro i korisno, da u eto, te nedelje, ako se ostvare te prognoze, da temperatura jutarnja bude izuzetno nisko, mi ćemo početi sa toplim probama, tako da i od tih naših toplih proba i, da kažem, ispitivanje sistema i građani imaju neki benefit. Ćirić dodaje da za početak grejne sezone imaju dovoljnu količinu mazuta. Da imamo dogovorenog dobavljača mazuta, to je NIS. U narednih par dana dogovorit ćemo i prevoz mazuta, mi svakako energente, odnosno mazut za početak grejne sezone imamo i ja se nadam da će tako biti do kraja grejne sezone. U trenutku kada završimo projekat gasifikacije energana Senjak, preći ćemo na gaz, sprovest ćemo sve neophodne procedure za izbor dobavljača gasa i ja se nadam da ove godine kao i prethodne da ćemo opet pokazati da je toplana jedan pouzdan partner, naročito u zimskom periodu. U prvom delu sezone korisnici ove usluge grejaće se na mazut. Ćirić se nada da će krajem decembra, eventualno početkom naredne godine, energana Senjak preći na gas i da će gas postati primarni energent, a mazut ostati kao alternativa.